95. epizodi emisije Imamo rešenje gledat ćete uzgoj gusaka u sremskim selima Šatrinci i Laćarak. U rubrici Imamo problem vidjet ćete na koje opasnosti nailaze uzgajivači gusaka. Kako se gaje guske, koje rase su popularne u Sremu i koji su najpoznatiji guščiji proizvodi, saznaćete u rubrici Imamo rešenje. U finalnoj analizi čućete u kojoj meri je uzgoj gusaka isplativ posao. Ostanite uz Agro TV, jer mi uvek imamo rešenje. U Fruškoj gori i njenih 16 manastira nadaleko se s ponosom govori kao o srpskom atosu. Dobar glas dalje pronose i gospoda pčelari, nazivajući je evropskom kraljicom lipe. Ali za žitelje jednog ovdašnjih sela ona predstavlja ništa drugo do, verovali ili ne, poslednju guščiju oazu. Šatrinci su sremsko selo u jugoistočnom delu opštine Irig. Pominju se još u gramati izdatoj u Bergsovu 4. maja 1496. Tada je srpski despot Jovan Branković podario 16 sremskih sela, među kojima i Šatrince, manastiru Krušedol. Danas selo broji oko 400 duša, a predsjednik saveta mesne zajednice Janika Takač sa setom se prisjeća detinjstva. Ne, mene iz detinjstva asocira ova ulica, nekad se belila od gusaka, kao da je sneg pao. To se sad malo smanjilo sa nekom tendencijom porasta ponovo i nadam se da će to, zahvaljujući nekoj manifestaciji u Štujadi koju mi imamo u selu, i počinje da se omasovljava ponovo uzgoj gusaka, neki iz ljubavi prema toj ptici, koja naravno svi znamo šta je sve uradila kroz istoriju, spasila Rim i ostale stvari, prema ljubavi prema tim pticama, a i neki iz čiste materijalne koristi, znači vide tu neku ekonomsku mogućnost, neku zarade kroz plasman mesa, perja, gušće masti koja je lekovita i koja je vrlo tražena. Ako možemo pronaći jednu reč koja na najbolji način odslikava Šatrince, onda su to guske. Jedna od tri naše ljubazne domaćice, Elizabeta Birinji, zajedno sa suprugom posjeduje puno dvorište raznovrsne peradi, a među njima i nekoliko rasa gusaka. Hajde, jedite, nećete puno dobiti da jedete, skupa je kukuruz. Uvete zatvorimo i imaju svoj prostor gdje su uvete noće. Onda ujutru, to je dedin posao. Deda pusti napoje i on rani. I onda gleda ako ima koje, već počeli su da nose guske. Onda on gleda da li ima koje jaje. Kad su mali bili, onda smo mi pustili na ulicu na travu. Ja i deda smo sami, onda sedimo na ulicu i čuvamo malo ih. Ali ovako kad su već veći, onda ne pušćam na ulicu. Onda su unutra, onda gdje da donese travu, jer oni vole travu. Travu i vodu. Marika Sabo jednu rasu ima posebno za tov, a kineske guske drži za svoju dušu. Ja imam ove, zovu ih kineske, ove labudaste, to držim za sebe, iz ljubavi da tako kažem. One nose jaja, ležem guščiće, a za meso, za preradu, za masnoću, to kupim ove tovne guske, znači namenski, za ishranu. Ove su kao domaći kućni ljubimci. Treća domaćica Margita Birinji guske drži uglavnom zbog perija, koje je potrebno da bi pravila divne jastuke i organe koji bude nostalgiju. Treba da budu čiste guske.
čiste bele guske. To je najvažnije, da perja budu čista. I onda, pa na suvom mestu i da se osuši, pa da bi bilo čisto, da ne, mislim da nema prašine, jel? Kako se počinje sa uzgojem gusaka? Neki to urade sa jasnom idejom, a drugi sasvim slučajno. Imam dvoje dece, dobila su dva guščeta. Pa kad su porasli, bio jedan gusan i jedna guska, pa mi je bilo žao, pošto su bili ljubimci, išli su za nama, bilo mi je žao da zakoljem, pa su ostali. Pa je gusan gazio, guska snela jaje, pa se izleglo još par komada i tako. Došli smo do ovog jata, sad da li ću povećavati, ne znam, ali mislim da je ovo dovoljno. Toliko mogu da guščića prodam, a ovo što namenski uzimamo za meso i za mas, to naručimo iz inkubatora što izležu i to je namenski za klanje i to je to. Zoran Petrović iz Lačarka kod Sremske Mitrovice sa pticama se družio od detinjstva. Bio je i golubar, a bezmalo pola veka gaji guske. Da nije ljubavi ne bi ni krenulo. Ja. Krenulo je tamo 75. godine. Novosadski sajam upoznao ljude i tako krenulo. Kombinovali Italijanke i posle krenulo sa guskama i sva ukrasna živinja. Kao što je red u radu sa mlađarijom, pravilan odgoj i zaštita glavne su brige naših domaćina. I koliko god kasnije ove frajlice bile izdržljive i skromne u prohtevima, valja voditi računa o higijeni i udobnosti smeštaja. U suprotnom, što ono kažu, ode mast u propast. Kada govorimo o uslovima držanja i higijeni, guske su veoma zahtevne. Konkretno, mišljaju pacovi salmonelu prenosi. Najveći prenos i zaraze salmonele. Ubedljivo. I ne, prljava voda je zlo. Uopšte, generalno za perad. Oni su osjetljivi, moraju se paziti, pogotovo dok su mali, dok ne izraste pravo perje, dok su od paperja, oni su osjetljivi na hladnoću i na sve. Pogotovo uveče kad padne temperatura, moraju biti pod svetlom, znači da bude na toplom, po danu kad je lepo vreme mogu izaći napolje, a kad dobiju perje, onda je već lako. Onda idu na pašu, same pasu, tako da nije problem kad već dobiju perje. Problem je stići do toga da im izraste pravo perje. Pošto da je koncentrovana hrana, onda problem je piju puno vode. To nije prvi par dana, nije preporučljivo. Jel? I kada dođe do puno da se namoče, dođe do pipanja. Kad počne da se pipaju, opet ste u problemu. Pri uzgoju gusaka problem može nastati i posle klanja, tokom šurenja. Guska kad se zakolje, treba prvo što više perja očupati i onda oprati, okupati kako hoćete u hladnoj vodi. Da voda dođe do kože i onda vrelu vodu i onda se ošuri kao živinka, kao pivo. Mnoge prave problem sami sebi, kad zakoljeno gusko, onda vrela voda. Voda samo slezi s perja. Za razliku od kokošaka ili ćuraka, tržište za guske nije najjasnije definisano. To je mišljenje našeg domaćina. Koliko moja saznanja, jedne u Bačkoj Topoli ima ljudi koji kolju. A ovo što ja prodajem tu sporadično 10, 20, 30, to je da imate neki dinar. Ja? Da ima organizovao, da se zna. Samo da se zna, cena i kome. Mislim da na selu je bilo kuće koja je to ne držala. Kod Elizabete Birin je u dvorištu mirno koegzistiraju guske, kokoške i patke. Ipak ponekad dođe do incidenta. Hoće da se potuku. Gusani peto, hoće da se potuku. Ali gusan iz tute.
dok svakodnevno razmenjujemo koju o zdravim plućima i virusima koji prete. Iz sećanja dozivamo dane kada smo protiv magarećeg kašlja imali jedinog, ali ubojitog saveznika, gušćiju mast. Ovde u Sremu i dalje se drže oprobanog recepta, te ono kako se osim guske može kljukati i naša ušteđevina. Gušća mast je za bronhitis i kafena kašica mast, da se svako jutro popije, ko ima potrebe. Ima kraju šta i ko nema. Ako nema problema zdravstvenih, šta može da smeta? Ako se, da se stavlja na prsa, samo pa mušla krpa ili lanena, samo da ne upija mast, jel? A izvlači temperaturu. Zoran Petrović iz Lačarka gaji tulusku gusku. Na Novosadskom sajmu izlagao je od 1988. godine. Aktivan je od 5 ujutru. Dva puta dnevno hrani guske. Mora znači da bude u toku godine, što više, ako nemate uslova za pašu, nagdje nakositi, što više zelenog, za lutjerka, detiljna, bilo šta, da bi se guša bila što veća, da ona može u jesen, kad dođe vreme tova, da može što više hrane da pojede, da bi se preutovila. Postoji i varijanta za tov gusaka bez kljukanja. Zatvori se sama da bude, da bude na čistom ona, nasuti vodu na kukuruz u jedan sud šljunka, peska, bilo šta. I kukuruz da bude mekši, da može samo da jede, tu se jedan pađe, 1% kuhinske soli se mora staviti, malo svinjske masti, da ona lakše jede. I normalno uveče to slanjati, vodu i hranu slanjati ispred nje. A kako stoji stvar sa ishranom gusaka na imanju Marike Sabo? Treba obezbediti adekvatnu hranu, da im voda uvek ima i čisto vodu za piće, pošto oni brljavi, jel? Ali mora imati uvek hranu, piće i one jedu same. Ja nisam kljukala, to je već neka viša matematika bar za mene, dok to malo ne ode u dubinu, pa da mašine to rade, onda bi bilo lakše. Ovako jednu po jednu da kljukam, mada urane se one i same. One su namenski tovne, znači imaju dovoljno mesa, dovoljno masnoće, taka im je sorta. Šta jedu? Ove što držim sama za sebe, znači to držim cele godine, one pasu, one jedu i kukuruz i prepreku i vodu. A ove tovne njima u početku za start mora malo kvalitetnije hrana, znači malo krenuti s koncentratima. E kad krenu dobiju to perje, posle može isto kao i ove i pasu i kukuruz i prepreku. Za izleganje novih guščića Zoran Petrović koristi inkubator. Svaka dva sata se jaje okreće, nije problem. Ali on mora se i vlažiti, prskati, kako da nazovem. Voda mora biti mlaka, ne sa hladnom vodom, jer da napravite problem. 28 dana je inkubator, zadnja dva dana se ne okreće, samo se vodi računa u vlagi. 14 dana lampiranje, prvo lampiranje, drugo lampiranje, 26 dan. I na prvom lampiranju vidi se neoplođeno jaje, to je muća kako da ne zovem, ja? To izbacite odmah. Postoje razne vrste gusana, od onih koje parenje uopšte ne interesuje, do gusana čiji harem broji 3 ili 4 guske. Obično ide jedan gusan na 3 guske. Recimo ja imam 4, ali najpreporučljiviji je 3 guske, 1 gusan. Neki gusan vodi 1 gusku, neki 2, neki 3, neki ni jednu. Koji su slobodnjaci. I tu ako je 75% imate oplodnju, vi ste car. Uglavnom, prve godinu, dve, najbolja im je reprodukcija, znači onda nose najviše jaja. Već 3-4, sa 5 godina gusku možemo smatrati matorom ili gusana. On više ne može toliko da gazi, ne oplodi jaje, znači na 5 godina bolje da se obnovi jato. Koja rasa gusaka je dominantna u šatrincima? Ovde uglavnom dominira rasa te francuske domaće guske. Ima par kuća koje imaju te japanke, crno-bele guske, koje su možda malo krupnije, ali ovde se preferira uglavnom na tim francuskim domaćim guskama, zašto su to guske koje se inače razležu, što bi mi rekli, sede na jajima. Ove druge sorte to ne rade, tako da moraju jaja da se skupljaju, da se nose na inkubator. Kod ovih domaćih sorti to ne more, one same izlegu gušiće. To je ta razlika. One su malo sitnije možda, građe lakše su, ali su
zahvalnije po tom pitanju. Kada u Šatrincima počinje sezona takozvanog gaženja gusaka, saznali smo od Janike Takača. Guske počinju da se gaze, tako se kaže, od ovog perioda. Znači početak, u sredina februara pa do kraja marta. I naravno guska iznese od nekih 12 do 22-23 komada jaja koja polaže u gnezdo. Kada iznese tu neku količinu koja je predviđena prirodom, ona zasedne na ta jaja i sedi na jajima, mislim, 28 dana i posle toga se izlegu mali guščići koje ta guska naravno izvede u jato koje je čekalo da se to izleze. Za neki uzgoj gusaka treba oko 4 meseca ekstenzivnog uzgoja, znači da bi se hranila koncentrovanom hranom i ne znam čime, ali mi to uglavnom ovdje puštamo na pašnjak, kao što vidite imamo još toga mnogo, gdje se one napasaju, one vole da pasu travu, vole da imaju vode, da se kupaju i njima je to najbitnije. I to je mnogo zdravije meso, naravno, i sve ostalo za konzumaciju. Kako generalno stoji stvar sa nosivošću kod gusaka? Guska najviše nosi od druge do pete godine. I od februara do juna nosi. I već u maju opada nosivost. Maksimala 13 jaja pod njima, pošto su krupne. 13 jaja pod 13 do 15. Nije nikakav ražbina. Broj jaja mora da bude zbog okretanja. Lampiram i pod guskama, lampiram jaja, broj samo 14 dana. Zavisi od 15, pa mogu čak i do 30 jaja da snesu. To opet zavisi od sorte guske. Recimo ova moja je od tu otprilike, od 15 do 30 jaja snesi po komadu. Tuluz, od 30 do 40 jaja u toku nosivosti snese. Kineska labuda, ona snese 70-80. Opet sve zavisi kao od uslova držanja. Kaljanska guska, ona nosi 70-ak jaja, ali hoće bude nekad problem da nosi u dva maha. U proleće počne, pa onda napravi pauzu, pa krene u jesen. Različite rase imaju različite prohteve i kada govorimo o uslovima smeštaja. Ne možete ove domaće guske zatvoriti unutra, one moraju da pipaju. Genetika im je takva. Moraju da pasu, moraju da grizu. To je genetski im je potrebno. Treba im dovoljno prostora da bi se gazile, da bi se razmnožavale. A dok tovne, one su namenske, namenjene za klanje. Njima nije bitno da li će vam gusan gaziti ili neće. Njih koljete pa koljete. Za razliku od svojih komšinica, Margita Birinji od gusaka preferira najveć maperije. Što je važno uraditi sa njim? Godišnje dva puta se čupaju guske i to se osuši, leti. I onda suvo perje, jel da? Bude, i da bude papirjasto. Da ne bude onako ni špicevi, to treba sve da se skida. Da. To treba, eto, može i dan da mi potraji dok to spremim perje za angin kad stavljamo unutra. Koliko je perija potrebno da se naprave jastuk ili jorgan? Napravila sam novo za malog unuka i ova dva... Koliko perija bude potrebno da bi se napravio? Pa kilogram i po treba. Za tako veći jastuk. A ovdje treba i 2-3 kilograma. Ova sam malo jače napravila. Ovo je baš i teško. Teško je, da, za bračni krevet. Da, divno. Ali je jako je. Da. Nemo, vidi se tu da je to kvalitetno, mekano. Mekano kao i guska što je. Je se perije pere? Ne. Ja ne. Ja samo čupam one dugačke perije, čupam da ne bude one tvrde ove perije, a da bude ovako mekano kad uvijek šeći. Da. A i svakom unučku sam već napravila ovako. Lepa uspomena. Koliko vremenski treba da se napravi? Pa treba. Treba. Priprema za angin da se sašije, pa onda perije da se očisti. I onda dok se napuni, dok sastavim, pa treba. I do nedelju dana radim sa njima. Tako da treba vremena. Jer perje... Treba se posvetiti. Da. Ali divno je, vredi. Vredi, da. Svojevrstan vodič našoj ekipi kroz Šatrince bila je Maja Sekereš, koja i sama gaji guske, spravlja guščiju mast, ali i specijalitet guščiji kulen.
Doduše, ovaj kulen koji vidite delo je ruku Janike Takača, koji nam otkriva još jedan gurmanski specijalitet od gušćijeg mesa. Kada su vršilice još išle, vršalice po kućama, kad nije bilo kombajna i tih stvari, obaveza ručak je bio gušći paprikaš. Znači, to je jedno od najkvalitetnijih mesa u nekom stilu kuvanja ovde koji se to kuva sremački, znači gušći paprikaš. Inače, gušće meso je vrlo kvalitetno zato što je lako skvarljivo i mekano je. Gospodin Takač nas je upoznao i sa činjenicom da se u Šatrincima redovno održava gušćijada. To je manifestacija gde se ljudi takmiče, pored ostalih u nekim sportskim igrama i kulturnim manifestacijama, poenta je kuvanja gušćeg paprikaša. Znači, takmiče se ljudi u kuvanju kotlića gušćeg paprikaša i tu je... To se već sad dosta omasovilo i dolazi nam sve više ljudi. Čuli smo do sada da su guske malo zahtevne kada je u pitanju ishrana, ali da se mora povesti računa o njihovom zdravlju i higijeni. Korist od njih je višestruka, meso je izuzetno ukusno i zdravo i postiže lepu cenu na tržištu. Guske daju jaja, a njihova mast, pored hranljive vrednosti, sadrži lekovita svojstva. Gušćija džigerica pronašla je svoje mesto na stolovima najuglednijih svetskih restorana, a perija doprinosi udobnosti mnogih vojvođanskih domova. Gusko je kudikamo jeftinije odgajati nego bilo koju drugu peradu. Guska je bilje. Više zelenu masu koristi nego koncentratovanu hranu. Više napreduje, bolje napreduje da bi se lakše utovila. I u svakom slučaju meso je zdravije nego od bilo koje druge peradi. Ovde meštani guske ujutru puste iz dvorišta, one dođu na pašnjak ili tamo dole na pašnjak gde još ima vode i vrate se uveče same svaka svoje kući. Uveče se to baci šaka kukuruza i one su vrlo zahvalne što se toga tiče. Znači, vrlo im malo treba da bi se odnegovale, odgajile, a puno toga daju. Znači, daju perje koje je skupo, meso koje je kvalitetno isto, nije baš jeftino. Naravno, mast gušću koja je vrlo zdrava i tražena, tako da neka ekonomska računica u tome postoji. Naravno, ko hoće da se bavi ozbiljnijom proizvodnjom u nekom zatvorenom prostoru, to iziskuje verovatno malo više sredstava u ulog, ali se u svakom slučaju isplati. Da li je uzgoj gusaka isplativ agrobiznis? Jedno gušće koje se kupi, znači da ga ne proizvedete ako nemate matično jato, ona košta negde oko 350 do 400 dinara. Njemu treba, znači, 4-5 meseci da se odneguje. Sad ne bi ja rekao koliko će ono pojesti u tom vremenu, ali ako to se pušta na pašu i malo dohrani, to nije skupo. Ona bude između 4 i 5 kilograma, može i do 6, naravno. Pa vi računajte da tu imate nekog čistog mesa, 3-4 kilograma, da imate pola kile gušće masti, perje još pride toga. A usput zaboravio sam kažem gušću džigericu koja je svima poznata, izuzetno cenjen artikal i vrlo tražen. Tako da isplati se to. Ipak ono što smo primetili kod naših domaćina, posebno u Šatrincima, je da nije sve u novcu. Ja ih držim za sebe. Njih i ne prodajem. Prodajem kao gušće, a odrasla ne, ostavim sebi koliko sam namenula, ostavim sebi i tu su na dvorištu. Isto kao što je kuće, mače, svako iz ljubavi drži nešto, tako? Ja držim guske. Za ono kako su guske spasile Rim, znaju čak i vrapci u Sremu. Manje znano je da u nekim delovima Kine poslednjih godina umesto policijskih pasa angažovane su upravo naše pernate junakinje. Najbolje bi bilo da se uzajamno čuvamo,
jer samo na taj način možemo spasiti sva ona blagorodna carstva koja nas lebom i mašću hrane.